Dragan Jovanović Danilov, Soba noša na krilima. Eto, putovao sam i ja. Sinoć sam čitao u fotelju u uglu, a danas sam ispod paukove mreže, na suprotnoj strani sobe. Mačka mi je usnula na krilu, jer zna da nema razloga u bilo šta se uplitati. Ova soba iz koje nema izlaza, učionica je slobode. O 8 izboreći, od 8 se i ograđujem. Ne preispitujem granice praznine, ni mogućnosti pesničkog jezika. Ne zanima me iskričava zamršenost epova, ni podvizi kozačkih atamana. Nemam na internetu svoj sajt. Sama je u strašnoj podivljeloj odaji moje senke. Nežan kao taban deteta, ostavio sam sebe u nekakvom gralu na obali, da noć siđe na moje telo i pokrije ga neizmernošću nekog ko je smiren i ko je svuda. Topla tampon država sa nejasno određenom spoljnom politikom. Tako vidim svoju čednu sobu, u kojoj je potopljena Atlantida. Domovino, ja sam tvoj siromašni dečak. Ja sam papir na kome kuca srce. More neko davno sanjano širi mirisu moje rasulo. Gleda me očima slepca. Kaže da sam najveći putnik tamo gde se ne pomeram s mesta. Eto, putovao sam i ja.